Pozdrav drugari, dok se auto greje. Ja reći neću pričati o COVID-u, ali opet ajde. Nekoliko mojih drugara koji su pričali da sam ja budala, da je to svetska zavera, da to ne postoji, se razbolelo. Nažalost, jedan od njih je umro u Moskvi. Također u Belorusiji predsjednik Lukašenko je rekao COVID-a nema i sav problem sa COVID-om je rešen. Ženina ćerka ide na institut, to je fakultet otprilike kod nas u Srbiji. Samo u njenom razredu petoro je zabolelo i leče se i verovatno će sada svi da se razbole koji su išli u tu školu. Nekoliko profesora u školi je umrlo. Ženini rođaci skoro svi su doktori, rade po medicinskim ustanovama, doktori umiru veoma mnogo. Posle ovih protesta u Belorusiji što je bilo, bolest je prosto buknula tamo, tako da šta da vam kažem, kako neki od vas kažu, drugari, bolesti nema, sve je to izmišljeno. Nažalost, mnogi neće videti kraj te izmišljene bolesti. Tako da, ja ne znam šta da vam kažem. Razmišljajte.